Mi kad smo došli vodam isto 10 neću, ne ti izdrma jednu, bit će tebi odmah bolje. Za jedno 10 godina da zajedno pokrenemo biznis, da švercujemo drma preko granice. Mi smo tako nešto slično sa brašnjem pokušavali. Ovo je koliko dimenzija je. Nisi znao vratit sad. Nisam ja kriv što ga ona tako zahajcala. Pa imam roditelja u kući. Ozbiljno. Ej, si ja mislila dinosaur. Ja mislim u podrumu. Ja šuti, zato sam i prospaš toliko ohani malo. Smir ti, što je tebi? Nerviraš me. Dobro, slobodno. Dobro, slobodno. Ne ti izdrma jednu, bit će tebi odmah bolje. No, ja dobro je sirće, ali ne znam, to je možda jako. Mi ćemo u 2 metra. Idu u peticu, skačite s trenera. Da, znaš kako. Da, pa ja, skačim. Ajde, čista voda. Mi kad smo došli, voda isto 10 neću. Znaš kom se javio? Ko se javio? Ahmed. Ejo. Ja sam ga blokuo. Znači pio si, kad sam ti ja rekao nemoj popi, nemoj puno, ti opet se nalio. On te ideti na more. Što ti ideš ti, bajko? Pusti ga, neko će fi. Ajde te ubije, taj će. Nemo, molim te, nemo, molim te. Što sam veća pa te nije ubio? Kaže si, dobro pa te nije ubio. Evo, isti kontekst rečence, sam. Ne, nije isto, ne, nije isto. Šućmo. Prostoje. Ne, nije isto, apsolutno različito. Vod, pa. Različ. Čak mislim da je hrđavo. Gdje ovo je? Aj, sključi, ne igra nisko kakav pijen. Ovo je koliko dimenzija je. Neću više. Nemoj. Izvini, sine moj. Znači, malo je pokasno, a? Da sviram. Posviraj. Pa imam roditelja u kući. Ozbiljno. Ej, si ja mislila dinosaure. Ja mislim u podrumu. O, nekad. Tačno ću kupit ove cvike. O, ko šta? Ja pišu ovdje 7,68. Pa dobro, to sam samo našla na Google, onako za primjer. Au, baš su one opasne. Baš su one... Jel de da su opasne? Da. Kad bi obukle strele po zemci, svi pobegli u kuću. Mislim da je rad počeo. Ima na piku. 3 majke. Ja bi ubila se za ove. Opucane. Ne znaš nisa, odjeti zrak na stranu. Isto deli, sedjeli se voza mojom preko jednog trotuara, pije voza, psi kaže, poli se sam, ga džampulo sam usta. Volim što Nirvana ima pjesmu, zove se Rape Me. Ako ko zna što znači, ne blagodno. Ono da se utušiš. Kako sranjela Toyota. Niko ništa, samo ima na Toyota niči. Ali je ova neka nova Toyota gazo nešto. Neki kombi za trkanje. Kako glupo. Kombi za trkanje. Ko bi još vozio kombi za trkanje? Znaš kombi onaj što ljudi kradu drva i šume? E takav kombi. To smo ja Nendin tijeli da za jedno 10 godina da zajedno pokrenemo biznis, da švercujemo drva preko granice. Mi smo tako nešto slično sa brašnjem pokušavali. Nije mama ne da kuću 2 metra, pa nekog čovjeka kaže da ga gleda. I onda je posmatrao njega cijelo vrijeme dok se kupali. Svašta. U 1 sat su došli, do 4 se kupali i sve do 4 sata je čovjek sjedio na stolici i gledao. Imam broj tvoje mame. Imam boga mi broj tvoje mame. Otkud je mame? Imam boga mi, treba poslati screenshot. Ne, slučajno sam poslao stiker tvoje mame. I tam Kineza šiša se špagom. Ja bi to volio. Hajde, oćemo sve trojice. Može. Da se šišamo špagom. Čak je mene stavila da skidam sat. Ured sam ga razjebo. Anto, ne možeš to s njim valit. Nisi znao vratit sat. Nisam ja kriv što ga ona tako zahajcala. Ona kaže lijevo, ja stajem lijevo. Ona kaže gore, ja stajem gore. Ona kaže ne, tamo ideš dole. Dobro sam se ja isjekao po svojim mlijekom. Znam si sjeća se s mlijekom. Eto ja tu sam otvaruo mlijeko, ja sam se isjekao i nožem. Pa nožem nisi mlijeko. Pa mlijeko je po ovan. To je teška priča za pričat. To ćemo neki drugi put.